2022. godina je zaista posebna godina za Kreativno pero. Posebna je jer je jubilarna. Slavimo 15 godina i obeležavamo 15 godina postojanja i rada Kreativnog pera i to nam je zaista značajno i jeste jedan lepi, za nas veliki jubilej. U ovoj godini ispraćamo 9. generaciju osnovaca i 5. generaciju gimnazijalaca. Prethodne 2 godine su bile potpuno specifične za decu, za mlade, jer je obeležilo zapravo situacija izolacije, situacija svetske epidemije i sad da unesem nešto što može da bude sasvim onako pozitivno i situacija nekog drugačijeg školovanja i učenja na daljinu i online nastave. Ta izolacija ih je dovela da im je nedostajala socijalna interakcija. Pre svega sa vršnjacima, a zatim i sa njihovim nastavnicima. I kada su bile mogućnosti da se viđaju, to su maksimalno koristili. A kada su u pitanju veliki maturanti, oni, eto, interesantna su generacija, pored svega ovoga što sam napomenula, a to je da kao nikada do sada izabrali su veoma različite teme za svoje maturske radove. Vrlo su interesantne i jedva čekamo da čujemo njihovu odbranu. Kad sam ih dobila kao razredni starešina, boga mi bilo je tu dosta posla na svim poljima. Prvo je trebalo srediti neke međuljudske odnose, zatim neke njihove lične probleme vezano za njihovo odrastanje, poimanje sveta oko njih, njihove ideje, generalno vezano za sve moguće teme. Bilo da se radi o njihovim ličnim problemima, bilo da se radi o školskim problemima. Sad mogu da kažem da su oni jako sazreli, da na osnovu komentara kolega moj rad i nije bio uzaludan sa njima, da smo došli do tog nekog možda željenog cilja. Imam 18 godina i ja sam došla u školu Kreativno pero sredinom 3. godine srednje škole. Dolazim iz sportske gimnazije i prva stvar koju bih naglasila je da je to bila jedna velika pozitivna promjena za mene. Došla sam iz 4. gimnazije i moram da priznam da dolazak u Kreativno pero mi je dosta pomogao. To što nam se pruža puno pažnje tokom učenja, što nastavnik uvek može da posveti dovoljno vremena svakom od nas. Saradnja sa nastavnicima je uvijek bila odlična, imaju dosta razumevanja. Mislim da sam engleski i matematiku najbolje savladao od svega. Razrednu sam imao super, tako da to mi je olakšalo dosta. Imao sam par dobrih isto nastavnika. Većina stvari u mom školovanju mi se dopala, a najviše mi znači to što su mi se u posljednje vreme pogotovo poboljšali socijalni odnosi i komunikacione veštine. Mislim da je tome u velikoj meri doprinela dvogodišnja izolacija kad nisam imao socijalnih kontakata uopšte. Pa sam se nekako osjetio kao da sam ponovo počeo da živim normalno kad sam se vratio u kolektiv i počeo da komuniciram svakodnevno sa društvom. Srećna sam što sam učenica ove škole iz koje ću poneti dosta lepih uspomena i mnogo znanja. Ceo kadar Kreativnog pera i nastavnici su mi omogućili i dali mi podršku koja mi je bila potrebna da ja uspem u svojim ciljevima. Upisala sam fakultet u Londonu koji se zove Architectural Association, jedan od najboljih fakulteta za arhitekturu. Je nekako bliže, ima manje učenika, često imaš osjećaj da radiš maltene 1 na 1 sa nastavnikom, što zna da bude jako korisno. Temu koju sam izabrala za maturski rad je iz psihologije. Najviše me interesovalo nešto iz oblasti psihopatologije, pa sam izabrala šizofreniju, pošto sam želela da istražujem u tome, jer i želim da studiram psihologiju i u budućnosti želim da budem po mogućnosti psihoterapeut i da pomognem ljudima sa nekim problemima, da ih riješe i da budu prihvaćeni u društvu. Izabrala sam depresiju jer smatram da ima dosta toga da se piše i nekako nisam do skoro bila upoznata sa toliko detalja
tačno šta je depresija i sve, i samo sam želela malo bolje da se upoznam sa tom temom. Tema su mi dijalekti u engleskom jeziku. Mislim da je izazovno prilično o tome pisati, jer treba zapamtiti sve te karakteristike različitih dijalekata, koji se gde upotrebljava i tako dalje. Osoba može da razvije svako svoje interesovanje. Eto, ja lično sam stvarno baš svestrana i sve me zanima. Upisujem u Americi, učit ću grafički dizajn, a maturski rad radim iz fizike. Planiram u budućnosti da se konkurišem za FON i ekonomski fakultet. Ja upisujem sada pravni fakultet i nadam se da će to sve da ide kako treba. Htjela bih kasnije u životu da se bavim advokaturom i da se oprobam u tome da budem sudija, ali vidjet ćemo. Planovi za budućnost su mi da studiram anglistiku i posle bih se verovatno bavio pedagoškim radom ili prevođenjem, ne znam, to ću da vidim, ima vremena. Pa planiram da upišem fakultet za bezbednost, zato što sam gledala određene predmete koje tamo imaju i nekako deluje mi kao da bi me to interesovalo, da bi mi bilo i lako i da učim i sve i da bi se dosta dobro snašla. Posebno želim da se zahvalim direktorki koja je verovala u mene i koja mi je omogućila da budem stipendista ove škole. A svoje dalje obrazovanje ću da nastavim na univerzitetu u Americi gde sam dobila sportsku i akademsku stipendiju. Bavim se odbojkom i preko odbojke sam dobila tu stipendiju u Americi. Budućim generacijama kreativnog pera želim da poručim da iskoriste svaku priliku da nauče nešto novo, jer će im sigurno trebati kasnije u životu. Budućim generacijama želim da poručim da se ne nerviraju oko škole i da će nastavnici pomoći oko svega oko čega budu imali neku dilemu i da želim puno sreće u budućnosti i da budu uspešni u onome što žele da ostvare. Svima onima koji žele da dobiju kvalitetno obrazovanje i podršku za ostvarenje svojih ciljeva, od srca preporučujem da dođu u kreativni pera. Budite istrajni u svojim željama i ostvarit ćete ih sigurno kad-tad. Nadam se da će svako od njih da upiše ono što želi, da uspe u svom životu, što im iskreno želim, i da će za jedno 5 godina neko od njih doći i reći mi razredno bili ste u pravu kada ste ono govorili. Svime njima, i malim maturantima i velikim maturantima, želimo pre svega dobro zdravlje i naravno ostvarivanje cilja u njihovom tom profesionalnom izboru. A Kreativno pero je uvek tu i čekamo ih u njihovom i našem alumni klubu.